Dobro, počnimo s prvom lekcijom prije nego što opet dobijem otkaz. Anđi, svjesna si da je to jako dosadno. Ali solmizacija je vrlo važna. Možda bude malo dosadno, ali začinit ćemo je. Zašto ne bi slušale cool glazbu? Ili možeš otpjevati ove note ovdje. Ne, ja ne znam pjevati. Pa čula sam te. Ne znam. A možeš, probaj. Hajde, bit će zabavno. Prati mene. Samo pjevaj sa mnom. Samo ponavljaj za mnom. Kake, kiko, ku. Kake, Kake, kiko, ku. Ali slušaj. Kake, kiko, ku. Počela si na trećoj. Sad učini isto kao ja. Okej. Okej? Jesi spremna? Da. Kake, kiko, ku. Kake, kiko, Kake, ku, kiko, ku. kake, kiko. Koncentriraj se. Čekaj, Na koncentracija, treću koncentracija. Okej? Da. Kake, kiko, ku. Kake, kiko, Kake, ku. kiko, ku. Kake, kiko, ku. Kake, Kake, kiko, kiko, ku. Kake, kiko, Jako dobro, jako dobro. A sad druga vježba. Da. La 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 la. Zabavimo Ovako, se. la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. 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 La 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 la. Pjevale smo. To je solmizacija. Da. a ne. Dobro, samo sam došao provjeriti da je sve u redu. Je. Hvala ti što si dopustio da se Anđi vrati. Mislila sam, kad već i onako moram učiti glazbeni, možda bi mogla krenuti u školu. Neki dan sam išla do... čula sam za taj studio. Ne, studio. Znam da je to dobra škola, ali ima i boljih. Oprosti, ali ne. Ali to je dobra škola. Naučit ćeš sve o muzici doma. Učit ćeš teoriju, solfeđo, kompoziciju, ali doma, gdje možeš učiti i klavir. Već smo to prošli. Ali- Ne, Violeta, molim te, nemoj to raditi. Dobro, u redu, pravo si. Ali Herman, ako U redu, želi Anđi. ići... Zbilja nije toliko bitno. I samo zato da ne misliš da si zarobljenica i da se ne zabavljaš, imam veliko iznenađenje za tebe. Ti i Anđi idete na koncert gudačkog kvarteta. Wow. Šališ se, tata? To je tako dosadno, Ne. gudački kvartet. Ne. Koncert će se održati u posebnom kompleksu s mnogim dvoranama. Jako je moderno, zbilja avangardno. Jako ćeš se lijepo zabaviti. To nije mjesto samo za stare ljude poput mene, okej? Uživat ćete vas dvije, ajde. A ovako pišeš sinkope. Tko je Rafa Palmer? Rafa Palmer? Da, zvuči kao vrsta psa. Znaš, kao škotski terijer, Rafa Palmer, zlatni retriver. Ne, Rafa Palmer je rock zvijezda, jedan od najvećih. A, Vilu, mogu li te pitati nešto? možeš? Zašto si tako brzo odustala od škole? Pa, htjela bi ići u tu školu, ali ne volim se svađati s ocem i on to baš ne zaslužuje. Ali Vilu, djeca bi trebala izazivati svoje roditelje, čak i ako ih to razljuti. Dobro je da svatko misli drugačije, jer kad se složite oko nečega, to je lijepo. A još je ljepše ako je ono što tražiš sasvim fer i u redu. Razumiješ? Mislim da, ali nije tako lako. Moj tata će za mene sve napraviti. Je li on savršen? Ne, nije savršen, ali ja ga volim. On mi je tata. A što da saznaš da ti laže o nečem što je jako važno? Moj tata ne laže. A da laže? Pa, da laže, boljelo bi, ali zašto me to ispituješ? Samo malo, Vilu. Halo? Ne mogu sada, Pavlo. Sada? Okej, evo, na putu sam. U redu. Vilu, ispričaj me. Moram riješiti nešto jako važno. Idemo na koncert kad se vratimo, okej? Pa ako baš moramo. Vidimo se kasnije. Vidimo se.